Predlog za izmenu i dopunu predloga zakona o upisu katastra nepokretnosti iz vodova koji sam predložila i koji se nalazi danas na dnevnom redu sednice Narodne skupštine, pre svega ima za cilj da pojednostavi i ubrza pojedinjene procedure koje se vode pred raznim katastrima tokom čitave Srbije. Što se tiče ključnih izmena, oni se svakako pre svega odnose na samo dostavljanje rešenja iz katastra nepokretnosti. Zatim imaju za cilj da ubrzaju sam postupak upisa u katastar nepokretnosti, kao i to da usklade zakone koje se tiču rada samog katastra, a to su pre svega zakoni o planiranju izgradnji, kao i zakon o ozakonjenju objekata. Smatram da je danas ključna izmena, odnosno ključna novina, samo dostavljanje, ono što ovim zakonom predviđamo, samo dostavljanje rešenja od strane katastra građanima, odnosno strankama širom Srbije. A to su tri nova načina koje se ovim predlogom zakona predviđaju. Prvo rešenje za dostavu rešenja iz katastra jeste putem elektronskog sandučeta. Zatim druga stvar koju predlažemo jeste objavljivanje samog rešenja na sajtu Republičkog geodetskog zavoda. I kao treća mogućnost dostave rešenja katastra jeste kao i do sada putem poštarskog operatera, s tim što ovoga puta predlažemo razliku u tome da će ukoliko stranka ne preuzme svoje rešenje kada poštar donese do njega to, ako ne bude na adresi, za razliku od toga što je bilo do sada, da to rešenje stoji u pošti 24 časa, da se nakon toga vraća u katastar, ovim putem predlažemo da to rešenje narednih 15 dana bude u pošti kako bi građani mogli da ga preuzmu tu, a ne u katastru, jer samim odlazak u katastar oni stvaraju tamo gužve i nepotrebne redove. Pored ovih izmena predloženih, a vezane za dostavu samih rešenja pošte, takođe su predložene izmene u upisu raznih zabeležbi. Precizirane su one zabeležbe koje će se sprovoditi po službenoj dužnosti za one kojima se neće podnositi niti rešenja, niti zahtevi, tako da neće imati nikakvih troškova. I takođe, kao što sam već rekla, usaglašava se sa zakonom o ozakonjenju posebno i ovde imamo predlog da katastar više neće uknjižiti rešenje o ozakonjenju ukoliko ne postoji elaborat geodetskih radova, ono što svakako zakon o ozakonjenju insistira da postoji u čitavom rešenju. Smatram da sve ove izmene koje sam predložila svakako idu u prilog reformi katastra i svakako da idu u prilog tome da se više ne stvaraju gužve i radovi u katastru i u prilog tome da ćemo jednoga dana imati potpuno digitalizovan katastar. Hvala.